I poštovanje ponovo, u istom danu radimo dve stvari. Prva je bila najava, a druga sam rad. Danas ću da vam pokažem kako ova mašina radi, to jest da odradimo Stefanov logo. Radit ćemo ga u dimenziji 60x60 cm. Ne mogu da nabavim, to jest preskup je LED panel, RGB LED panel. Tako da ćemo da napravimo jedan LED RGB panel sa LED diodama, to jest sa LED trakom, RGB LED trakom i pleksiglasom u beloj boji, to jest jedan beli i reflektni pleksiglas sa letvicama od 2 cm da bi dobili na debljini, to jest da bi mogla svetlost da se razlije po celoj površini od 600 mm, to jest 60 cm. Tako da, eto, to ćemo danas da radimo. GoPro nisam upalio, sad ga palim. To radimo danas, mašina je spremna za rad, ostaje mi samo da na kompjuter ste vidjeli kako sam nacrtao. Zapravo, Stefan je crtao logo, ja sam pokupio fajl i odradio ga u Aspiro programu, to jest pripremu za sam rad. Sad ću iz laptopa da izvučem iz same memorije, to jest iz maila, da izvučem fajl da bi mogli da nastavimo da radimo. Kad smo fajl skinuli, onda ga lepo učitamo na USB, prebacujemo ga na USB, možemo da pređemo na mašinu. Da li se vama ikad desi da ovo obodete iz prve? Meni nikad. Ovdje, kao što vidite, izvučemo fajl napolje, otvorimo program i load G kod, potražimo ga gde je, otvorimo, proverimo da li je to. I evo, pošto smo učitali logo, možemo komotno da mu kažemo da krene da radi i to je to. To je logo učitan. Sada ćemo da mu saopštimo što treba da radi, to jest da mu damo komandu, zadatak. Pre toga moramo da postavimo ploču, mnogo bitna stvar. Nakon što smo učitali G kod, postavili ploču, sada trebamo da je fiksiramo na 2 ili 3 mesta, kasnije i u sam logo da fiksiramo delove da se oni ne bi pomakli i napravili neko sranje žešće. Tako da ćemo sada da uzmemo kompresor, pošto ovdje je ovaj pneumatski pištolj, ćemo duže eksere, izvadimo ove sitne, ubacimo dugačke, fiksiramo ploču. Da li je fiksirana? Jeste. To isto odradimo i na drugu stranu. I tu je fiksirana. I jedan na samom kraju. Za svaki slučaj da se to ne razmakne, da ne napravimo neko sranje. Sad mu određujemo nulu same ploče i on nastavlja svoj rad dalje sam. Znači, učitamo kod. To je to. Sada idemo da pomaknemo mašinu na samu nulu. To je to. I sad mu određujemo u dve. Znači u X osi i u Y osi određujemo nulu. Znači to mu je nula za X i Y osu. Znači X osa, Y osa. To mu je nula. Sada mu određujemo Z osu, to jest visinu, dubinu, to jest da mu kažemo koliko je ploča debela, od površine do dole, koliko on treba da ide da ne bi napravio neko sranje. Znači to radimo sa ovim čudom ovdje, sad ću malo kameru da dignem. To radimo sa ovim čudom, znači postavljamo ga negdje na ploči, ne mora da bude to ovdje u početku, ajde stavimo ga ovdje negdje na sredini. Drugi kraj mu kačimo na samo glodalo, dižemo mašinu, pošto smo mu odredili nulu, i možemo komotno sada da je dignemo i da je pošaljemo na ovaj deo. To je to. I sada šta kažemo? Kažemo da nađe auto tool 0. Znači da nađe svoju nulu, ovu nulu. I sad kad mu ja kažem da kliknem ovdje, on će da spušta dole, kao što vidite,
skroz pipnuće metal i digne se gore. Znači, on je svoju nulu našao i sada mu kažemo da se vrati na nulu, ali sa brzinom od 50%. Nikad ne idem preko 50%. Znači, na brzinu od 50% kažem da ide na... On je ovo zapamtio, ovdje samo mu kažem da ide na nulu. I on spušta do ploče. U svakom slučaju to je to i sada možemo da joj kažemo da krene da radi. Znači ovog trenutka je puštamo u rad. Znači ovaj put će biti bez usisavanja, pošto ima up-down glodalo, pošto satera sve gura prašinu dole. Prvi rez, to jest prvi red je malo u prašini, a svaki sljedeći naravno ovdje određujemo. Znači brzinu mu stavljamo nekih 14.000 obrtaja na 250 Hz. I sada možemo da ga pustimo da krene da radi. Kao što vidite sada radi drugi rez, to jest ulazi još 3 mm unutra, pravi bukvalno rampu na koju silazi. Znači ne ide odmah glodalo u ploču i reže, već ide postepeno na 10 cm. Kao što vidite sada ne pravi prašinu, jer kakvo je ovo glodalo? Ovo vam je up-down glodalo, gdje svu tu prašinu opilja koji skida, koji seče, vidite, on ga gura unutra. Ne izbacuje ga napolje, nego ga gura unutra. Nešto napolje, nešto unutra i onda više ne pravi nikakvu prašinu okolo. Sad smo stopirali mašinu, da bi šta uradili? Spremili usisivač i usisali to. Alter za nastavak. Kao što vidite, ona je sama završila posao. Program je stao, vratio se na sam početak. Sad nam ostaje da nam mašinu oteramo dalje od pozicije, a nama ostaje sada da usisamo i da spremimo to za dalji rad. Kad smo mu dali posao koji treba da odradi, sada smo mu dali bukvalno posao da nam odradi drugo rezanje, to jest samo da nam iseče ploču. Znači samo da nam iseče ploču i drugo ništa ne treba da radi. Dobro što sam udario ovaj jedan ovdje ekser da mi ne bi pomakao ploču. U svakom slučaju sada mu kažemo samo da nam izreže ploču na dimenziju koja nam treba. I to je ceo posao koja nam treba sada da odradi. Brzina ostaje ista, sve isto, samo da izreže ploču. To je sada zadatak.
Sada ga je završila 100%. Vraća ga na početnu tačku, gasi mašinu i posao je odrađen. I evo, među vremenu sam napravio letvice. To su 4 letvice, ništa, čisto fiksirano malo da bi stojalo. Vidjet ćete i zašto kasnije. Završeno kako logo izgleda. On izgleda ovako. Sada što treba da odradimo jeste da ga ofarbamo. To je to. Namučimo valjak. Ovo su boje na vodenoj bazi i primer je također na vodenoj bazi. I sada farbamo. I evo, pošto se ovo, da kažemo, sušilo, malo sa šmiglom 240, čisto da ako ima neka bobica, nešto, da se to lepo skine. Sad ćemo da uzmemo boju crnu, univerzalni. Ovo je žuta, a ovo je crna. Vidite šta kažu ovdje. Rok upotrebe pa izgrebu. Isteko rok upotrebe, oni izgrebu da ne znaš koji je rok upotrebe, vidite. To rade firme. To rade prodavnice. Rok upotrebe, hop, hop, izgrebe i onda imate boju i ne znate do kada traje. I evo, nakon male pauze od cele noći nastavljamo, pošto se osušio Medjapan. Nastavljamo dalje. Sada radimo ono što sam rekao, da jednostavno ne možemo da kupimo, ili ako ima da se kupi, dosta je skupo i može da se napravi. Znači, to je LED panel, ali RGB panel. A ovako kad se odradi jedan ovakav deo, to jest jedna ram sa letvicom, onda malo proširi tu svetlost, bukvalno je razlije po celom ovom delu. Za početak, prvo što nam treba, to je panel sa pleksiglasom. Znači, sam pleksiglas je bitan, pošto on ide na samom početku. Ram može i ne mora, ali panel mora da bude. Sad nam treba jedna krpa. I to je to. I sada taj panel stavljamo na samu Medjapan ploču. S jedne strane ćemo da ga prilepimo, ali ćemo i na 4 strane da ga zaheftamo, da ne bi morali da čekamo taj lepak da se toliko suši. Jedino što treba da radimo jeste da fiksiramo ovaj ram za logo dole. Znači, to radimo isto pneumatskim ovim pištoljem, samo što stavljamo duže eksere. Vodimo računa da stoji sve na ivicu. I to je to. To je ceo proces što se tiče letvice. Sada što treba da uradimo jeste da se uradi LED traka.
Znači on i ovo čudo mi treba. Ovo čudo ide ovdje, ne vidite ništa. Tako. Set 12. I sada ovo bodemo propast. I sada, kad smo pustili struju, naravno palimo. I to je to. Kao što vidite, ono što smo tražili, to smo i dobili. To je onaj efekat koji nama treba. Sada da vidimo, možda odradimo, a možda ne odradimo. Ovako nešto. S tim da moramo da ovdje ubacimo pleksiglas providan preko svega, da bi zaštitili unutra od prašine, od svega. Da ubacimo pleksiglas i ne znam da li će ova lajsna da ostane bela ili da je stavljamo u crnu boju. Sada ćemo da pozovemo Stefana da dođe da vidi ovo. Poštovanje gospodine. Teo sam da vas pitam jedno pitanje ako možete da mi odgovorite. Da li bi bili željni voljni da siđete dole, pošto smo mi sada u snimanju, da siđete da vidite da li prihvatate ovo ovako, da nastavimo rad ili da stopiramo da menjamo? Of course, I'll call you. Ok, thank you. No problem. Brate, ali brutalno izgleda. Ti mu stavio staklo? Ne, Nisi? prednje? Da. Nisam. Iskreno lepše. Bez stakla? Da. Ne, seri. Šta ti misliš? Pa mislim da bi bolje bilo staklo. Čekaj. Stani. Ovo da se skloni. Stavi sad taj ram. Da, definitivno. A? Da, definitivno. Da, definitivno staklo mora da ići. To je to ljudi, definitivno on želi da bude ovaj pleksiglas providan preko, tako da ćemo sljedeće da odradimo i da isečemo ovaj pleksiglas i da ga postavimo u sam ovaj ram beli i onda to pričušćujemo za samu ploču. Ja sada što treba da uradim jeste da pleksiglas isečem u meru ovog rama. Ništa, palimo svetlo, skidamo sve i krećemo da radimo, pošto... Hvala lepo. Sasvim dovoljno. All right, man. Sa pleksiglasom nema zajebancije. Kad se s njim radi, nema zezanja. Evo ga. U sobi, kao što možete vidjeti, ovo je moj setup, ljudi moja, imamo jedan setup tu da uradimo novi setup, to ovako izgleda. Dobrodošli, zakačit ćemo ga na drugi zid, ne znam još koji, sad ćemo samo da skinemo. Ali da, to tako izgleda, moj otac sad ošrafljuje. Ovo će padne sve. Ovo sad ono uključeno. Ljudi, ko se seća thumbnaila kad će udario u ovo?